Kako ste u Rumuniji, kaže, diplomirali u Rumuniji? Da, ja sam tamo doktorirao. Pa ja kad su mi zabranili da branim magistarski rad u Srbiji, da branim magistarski rad, onda sam ja, bio sam u Americi tada i onda su mi nudili da studiram na jednom, da doktoriram na jednom američkom fakultetu. Međutim, trebali ste, to ste. Pa ne, to su prvo, morao bi tamo da živim, a meni se u Americi nije svidalo. Onda su školarine jako velike, tamo bi me doktorat koštao negde oko 50.000 dolara. Znači, to su jake cene, razumeš. Ja nisam imao tad 50.000 dolara. Ajde, sam imao 50.000 dolara, ja tamo ne bi išao da doktoriram. Jer ne sviđa mi se tamo kako se živi. Mislim, meni... Kako svi tamo Ameriku voli jedno četko? Ne, tamo nemaš prijatelje, tamo su svi u jurnjavi za lovom. Razumeš, nemaš ti tamo, to je koliko bi došao na stadion i da ti s ljudima na stadionu pričaš o, ne znam, nekim pametnim temama. Njih ne interesuje pametne teme, njih interesuje utakmica, razumeš? Tako na u Americi. U Americi su svi samo pare, jurnjava za lovom. On nema vreme da popije piće. Nemaju vremena ni za što. Znači, to ne možeš da veruješ, brate. Ja ne mogu to da ti ispričam. To da odeš u Ameriku mesec dana da živiš i da vidiš. Ako Bog da, da skupimo sredstva, dobro, da pravimo turu. Ma dobro, da pravimo turu. Da ću da vidim u čemu se... Ma nema šta da vidiš, to je... A dobro li da vidim? Isto koji i u ovoj... u zapadnoj Evropi, oko zapadnoj... Pa isto ti. U svakom slučaju, ja digo ruke, neću ni da doktoriram, vrlo važno, baš me briga. Međutim, ja pošto sam prevodio knjige nekih američkih naučnika, onda su oni znali za mene. I onda su se oni čudili kako ja uspijem, na primjer, oni u Americi prodaju knjigu u 2.500 primjeraka na engleskom, a ja prodam u Srbiji u 6.000 primjeraka. Kako to moguće? Amerika ima 250 miliona stanovnika, a bivša Jugoslavija, da kažemo bivša Jugoslavija, ima 20 miliona. Znači 11 puta manje. Iako sam ja radio uglavnom u Srbiji. I onda sam ja držao njima predavanja kako se radi posao i kako i nauka i kreacionizam. Jer ja sam imao razrađene tehnike, na primjer, kako da uđeš na televiziju. Ja pošaljem na disku jednu emisiju Čudo stvaranja kod biljaka. Čudo ćelije. Dizajn objašnjava ovo i onda provuče da postoji Bog i ovo ono, razumeš? I onda ja pošaljem po jedan CD svim televizijama u Srbiji. I napišem cirkularno pismo. Poštovani, imao sam udruženje građana registrovano, Centar za prirodnjačke studije. Poštovani, javljamo se, imamo videomaterijale, Ako, evo, šaljam jedan primjerak, ako vas interesuje da emitujete na našoj televiziji, postoje dve opcije. Da platite mesečno toliko i toliko. Opcija B, da dobijete ove videomaterijale besplatno, da emitujete neograničen broj puta, ali na kraju emisije ima kratka reklama za naš centar u trajanju 30 sekundi, da to emitujete svaki put kada emitujete i dobijete onda džabe. I oni svi daj džabe. Pustimo ti reklamu. I onda ja njima tako, na preko 70 televizija sam ja puštao kreacionističke videomaterijale. I o zdravlju isto. I puštali? Puštali, pa na preko 70 televizija. To lepo. Bile su neke televizije koje su imale i na kablu, i nacionalne frekvencije, i ovo, razumijem. I onda sam ja njima objašnjavao kako ja radim, razumiješ, oni su se oduševljavali. Aj, pilićari, razumiješ, oni Amerikanci. I onda, sam ja tu imao, i ja sam onda objavljivao knjige ne samo na srpskom jeziku, nego sam objavljivao kreacionističke knjige i na jezicima drugih naroda. Naprimjer, objavljivao sam knjige na albanskom. Knjiga Postanje, povezivanje nauke i religije. Ja nađem prevodioca iz Prištine, sad neću da spominjem ime, da mu ne pravim problem, i on mi prevede knjigu na albanski. Ja bim knjigu, i onda ja pustim knjigu u Albaniju i na Kosovo na albanskom jeziku. Knjiga se zvala na albanskom Krijimi znači stvaranje, postanje. Onda sam objavljivo na rumunskom, Geneza, povezivanje nauke i religije. I u Rumuniji su bili neki kreacionisti, neki onako simpatični likovi, ali neki stariji. Zvao se Mircea Spiridon, tako se zvao, neki čičo stariji, misli stariji, ono imao jedno 65 godina, stariji od mene, ja sam imao, ne znam, tad 35 godina. I oni kontaktirali ove Amerikance, ove u San Diego, ove glavne, ovi što su najjači u kreacionizmu.
I kao nešto pitali za savet, za ovo, hoće neke knjige, pa, a ovi njima kažu, pa vi imate čoveka tu u Srbiji koji objavljuje knjige, evo sad, ovaj koji je tu radi kreacionizam, evo kod vas u komšiluku, oni mu daju moj kontakt. I on, ja ustupim, i onda oni mene kontaktiraju, ti Rumuni. Ja njima kažem, pa evo sad objavljujemo knjigu na rumunskom jeziku. Oni su oduševili, ali gde meni jednu knjigu na rumunskom, iz kreacionizma. I onda ja kad sam objavio knjigu na rumunskom, to prevodi jedan moj prijatelj iz Vršca, jedan Rumun, onda oni organizovali u mestu koje se zove Buzau, u Rumuniji, ovaj, promociju knjige u nekoj biblioteci. Ja išao tamo, ja pričao i bio taj moj drugar iz Vršca i on prevodio. I tamo se ja upoznam sa tim Rumunima. Ali oni sam, ovaj, i onda oni meni kažu da imaju, da je u njihovom timu, u toj tih kreacionista, da ima jedan profesor iz, sa univerziteta, to je najstariji univerzitet u Rumuniji, jedan od najstarijih u Evropi, Aleksandar Jovan Kuza iz Jašija. Sad kako ti je ovde Beograd, ovde ti je Temišvar, ovde ti je Bukurešt, a Jaši skroz gore na granici sa Moldavijom. I, ovaj, i, on, ja se onda, i onda oni meni kažu da oni imaju profesora i ja im pričam da su me ovde proganjali na Beogradskom univerzitetu. I onda oni mene povežu sa tim profesorom iz Jašija. I ja njega kontaktiram. On čovjek religiozan, ovo ono, i mi uspostavimo kontakt, ja mu kažem kako su ovde proganjali ovo ono. I on kaže, vidi, ako hoćeš, možeš na mojoj katedri da, da doktoriraš ako hoćeš. Kod njih? U Jaši. Kaže, sad, pošto, i onda ovaj, i onda ja ovaj, ali on je na katedri za filozofiju, pa rekao, meni filozofija više odgovara nego geologija. Rekao, ja se bavim povezivanjem nauke i religije. Kaže, pa to nam treba, povezivanje nauke i religije da bude doktorska tema, ovo ono. I onda ja sam tamo išao, ovaj, polagao sam neke diferencijalne ispite, zato što ovde u Beogradu nisam magistrirao. I onda sam tamo imao, sam podnao molbu i onda sam imao tamo neke diferencijalne ispite, neke, pred nekom komisijom, ba, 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 i onda su mi odobrili da, pošto sam imao, ja sam poslao sve sertifikate, da sam položio sve ispite, a da ovde samo nisam odbranio magistarski rad. I oni su, imao sam neke diferencijalne ispite i upisao se na doktorat, kod njega, kod tog tipa koji je religiozan. I ovaj, a na katedri za filozofiju. Ali on je diplomata, znaš, neće mnogo da se kači, razumeš, ono, pazi šta priča. I onda sam ja imao jednu filozofsku doktorsku tezu, tako da sam ja doktorirao na katedri za filozofiju. I ovaj, njima je bilo velika čast, jer oni Srbe jako uvažavaju, razumeš, ovi Rumuni, znaš, oni. Oni su nekad dolazili u Srbiju da rade za, u nadnicu, razumeš. I onda ja kad sam došao tamo, onda sam ja radio na engleskom jeziku. I njihovi profesori svi znaju engleski, i ovaj moj mentor zna engleski, ja sam pričao na engleskom, ovaj, položio tamo, imao sam ispite, kolokvijume i tako dalje, posle sam radio doktorski rad i tamo sam onda doktorirao. Jer tamo su, eto, sticam okolnosti. Ima pitanje da, da ste odavde pobegli, da ste prebegli, to je, da niste ovde hteli jer ste tamo se kačili, a tamo da su, da taj fakultet koji je tamo u Rumuniji, da nije kao akreditovan, nije... Ne, ne, pa to je jedan od najpoznatijih, to je najpoznatiji univerzitet u Rumuniji, a naj, jedan od najstarijih u Evropi. Pa to je čuveni univerzitet. Znaš kakav je, ta, dođeš taj univerzitet da pologaš i da pologaš Beogradski univerzitet. To ne može se poredi. Ovo je Beogradski, je mala maca, znaš kakav je ono univerzitet, brate. Ono je... Tako da sam, ja sam zadovoljio sve te najviše standarde, ali koga to briga kad ti danas imaš ove sataniste koji su kobajagi novinari i oni te kompromituju, ispljuju te, imaju svoje ljude u tužilaštvu, mogu da te hapse, mogu da te bombarduju, mogu da te ubiju ko ne obišu Krstića. Tako da jedina diplomatija je da se povežeš sa Bogom, razumeš, i da budeš pametan.